Zdravo, draga moja vibraciona bića, u ovom videu želim da pričam o dva razloga zašto se naše želje ne ostvaruju. Na ovome je inspirisao Abraham Hicks, to jest ovo uopšte nije nešto što sam ja smislila, ovo sam upravo čula od Abraham Hicksa, ali toliko se slažem sa tim i toliko to rezonuje sa mnom, da sam htjela to da podelim sa vama. Dva razloga, kako kaže Abraham Hicks, zašto se ne ostvaruju naše želje. Ne zato što to nije suđeno, ne zato što se sve dešava s razlogom. Meni lično te rečenice koje su ustavljene, ja ih nikad nisam baš previše volela, jer smatram da redukuju svo to znanje na tako nešto što možda ne razumeju svi. Ili makar ja, meni to nije bilo dovoljno. Nije mi bilo dovoljno da mi samo neko kaže sve se dešava s razlogom ili to nije suđeno. Uvek sam htjela da znam, ok, koji je to razlog i ko odlučuje šta je suđeno i slične stvari. Tako da mi se baš svidjelo ovo što su sada rekli u ovom videu. Da su ta dva razloga zapravo ili ti nisi na istoj frekvenciji svoje želje, ili ono što misliš da želiš nije zapravo ono što želiš. Oni su to rekli malo drugačije, ali ja ovo govorim sada kako sam ja to razumela. Znači, ili ti nisi na vibraciji onoga što zaista želiš, znači, ono, nisi radio ono što treba da radiš, nisi mislio misli koje te vode u pravcu tvoje želje, mislio si nešto negativno, mislio si misli u suprotnosti sa onime što želiš. Recimo da želim novi auto, ali razmišljam, niko oko mene nema taj auto, bla bla, ne znam. Ne umem da vozim, ne znam. Ali bilo šta, ili da želiš super vezu, ali razmišljaš nikad nisam imala super vezu, svi ljudi su bez veze, danas ne možeš da upoznaš nikog normalnog, ne znam ja šta. To znači da ti nisi na vibraciji svoje želje. Ti kažeš da želiš nešto, ali onda razmišljaš u pravcu suprotnom od svoje želje. I ne možeš da se poklopiš sa ostvarenjem svoje želje. Znači, to je prvi razlog. Drugi razlog je kada ti zapravo uopšte ne želiš ono što misliš da želiš. I to je ono kada mi silimo vizualizacije. Ne samo vizualizacije, nego kada silimo da se nešto desi. Toliko smo zapeli za nešto, toliko grčevito smo se uhvatili za nešto za što mislimo da je povezana naša sreća. Znači, ja sad mislim da opet možemo da uzmemo primjer veze koji je odličan i u ovom smislu, jer ja mislim sada da će takva osoba, ne znam, tog opisa ili baš ta neka osoba da me učini srećnom. I toliko se grčevito uhvatim za tu osobu i ja moram da budem s tom osobom i kako to mogu i ne znam ja šta. Ali to ti se ne ostvaruje ili budeš tom osobom, vidiš, ok, ovo nije zapravo toliko divno kao što bi trebalo da bude, zato što ja sam zamislila da će ovo biti moja idealna osoba, šta se dešava. Tako da, to je samo primjer osobe, ali može da bude za bilo šta u životu. Juriš neku karijeru, juriš nešto što misliš da će ti doneti ispunjenje, juriš novac, juriš bilo kakve uslove, nazovimo ih, oko sebe. Juriš da se promeni bilo šta oko tebe kako bi ti bio srećan i zamišljaš da je tvoja sreća vezana za tu neku želju, ali zapravo univerzum zna sve što najbolje za tebe. Tvoje unutrašnje biće zna sve što najbolje za tebe. Svesno je svake tvoje želje, svesno je svih komponenti koje učestvuju u ostvarenju tvoje želje, svesno je svih ko-kreatora. Jer ne živimo sami na ovom svijetu i drugi ljudi također imaju misli, imaju
kreiraju u svom životu ne samo ljudi, nego i priroda oko nas. I prosto ima toliko toga što ide u ostvarenje želje i naše unutrašnje biće ili univerzum zna tačno gde treba da idemo, šta treba da radimo kako bismo došli do pravog ostvarenja svoje želje. Ali tu dolazi, makar u mom slučaju, do nekog prepuštanja, jer nekad samo treba da shvatiš da ne znaš ti najbolje i ono što si ti zacrtao nije najbolje, ali kako to treba shvatiti? Ono što ti zacrtaš zato, u svakom trenutku treba da se osjećaš, u svakom trenutku treba da bude to da se osjećaš dobro. Jer kada pratiš svoj osjećaj, onda znaš sigurno da si na putu na kom treba da budeš. Ako ne možeš da pogreš sa tim da se osjećaš dobro. Jer kad se osjećaš dobro, stavljaš sebe na frekvenciju ostvarenja svih svojih želja. I onda možda neće ti se ostvari u ovom trenutku ono što si želeo dugo, dugo, ili ono što si mislio da si želeo dugo, dugo, ali prihvati sve one želje koje ti se ostvaruju svaki dan i primeti ih i osjeti zahvalnost na njima, osjeti kako ih ceniš. Jer toliko toga nam se već ostvarilo, toliko toga što smo želili pre nam se već ostvarilo i tu smatram da zahvalnost igra veliku ulogu jer te stavlja na... Prvo, osjećaš se dobro. Osjećaš se dobro kad ceniš sve što imaš u životu, kada primećaš pozitivni aspekt svuda oko sebe, osjećaš se super i drugo, to te stavlja na frekvenciju ostvarenja svih tvojih ostalih želja. Eto, to su ta dva razloga iz kojih nam se želje ne ostvaruju i šta uraditi kada prepoznaš ono, zbog kojeg od ta dva razloga mi se ova želja ne ostvaruju. Možeš da se potrudiš da prepoznaš to i onda da shvatiš, ok, možda ja ovo ipak ne želim ili možda ipak postoji nešto drugo bolje za mene što još ne mogu da vidim. Jer još nije vreme da to vidim. Postoje još neki ko-kreatori koji nisu došli ono, u poravnanje sa mojim namerama. Ili možeš da shvatiš, ok, ja imam ovu želju, ovo jeste nešto o čemu dugo razmišljam i osjećam se dobro kad razmišljam o tome i to jeste moja želja, ali dosta negativno pričam o tome, dosta pričam o tome u suprotnosti sa tim. Govorim kako ja to ne mogu, kako niko oko mene to nikad nije uradio, govorim kako ne postoji način, itd. itd. Tako da, eto, to je neka... Ono, to je neki moj način da prosto prepoznaš, ok, možda ovo nije ipak ono što ja želim, ili, ovo jeste nešto što ja želim, ali, ono, pričam i ponašam se u suprotnosti sa tim. Daj da vidim šta ja mogu da uradim kako bih se osjećala sada bolje u vezi sa tim, iako se još nije ostvarilo, šta ja sada mogu da uradim da se stavim na frekvenciju ostvarenja te želje. Eto, to je to za ovaj video. Hvala svima što ste gledali i vidimo se neki sljedeći put. Ćao!